Zdravo i dobrodošli u još jedan video Kaizen MMA Akademije Beograd. Mnogi su imali prilike da vide 7 videa koje dajemo na našem sajtu ukoliko ostavite ime i email adresu. Dobili smo puno mailova gde smo ishvaljeni za te video snimke i mnogi su nas pitali da li će biti još video snimaka, pa smo mi odlučili zbog toga da napravimo još nekoliko, naravno bit će ih još, ali evo ovo je prvi u novom serijalu. Danas ćemo imati prilike da vidimo drill udaranje u rvanje ili striking to takedowns drill. To je jedan izuzetno bitan drill za MMA trening i to je drill koji vrlo često radimo u akademiji. Poenta ovog drilla je povezivanje udaračkog i rvačkog dela. Evo o čemu se radi. Jedan partner, u ovom slučaju Pavle, radi tajlandski boks i bacanja, dok drugi partner, u ovom slučaju Antonio, radi samo tajlandski boks i ne brani se od bacanja. Dakle, nikakvi sprolovi, nikakva obstrukcija Pavleta koji pokušava da uđe, to jest koji ulazi, nego jednostavno tajlandski boks, a Pavle nesmetano radi bacanja. Ovde je jako bitno napomenuti da se krene sporije sa udarcima, dok se ne uđe u taj neki štos da možemo to da radimo bez razmišljanja malo brže, a onda možemo postepeno da ubrzavamo. Jako je bitno takođe da se ne udarate jako, jer je to kontraproduktivno za trening i može voditi povređivanju i usvajanju pogrešnih kretnih struktura. Trajanje drila je 5 minuta i bez obzira što je u ovom slučaju ovaj drill bio služio kao samo zagrevanje za sparing, dobar trening može da se napravi od ovih drillova jer su veoma naporni i korisni. Uživajte!